Dramski ponedeljak predstavlja izbor iz bogatog televizijskog opusa jedne od najboljih srpskih glumica. Filmovi koji će vas ostaviti bez daha i uloge koje se pamte. Ti ćeš da nam doneseš sreću. Da, kas! Nemam nikog rođenijeg ni bliže od moje dece i od uljara. Samo da mi Mića srce moje poraste. Ovde je lako predati se fantaziji i osloboditi se zdravog razuma. Gde si bio noćas? Ne smej se, nego mi lepo kaži. Dete! Velikani glume. Ciklus filmova Mirjane Karanović. Svakog ponedeljka u oktobru na drugom programu RTS-a od 21 čas.